Sećanja u zoni slobodne volje. Jednom davno postojala su bića koja su želela nešto da stvore. Da bi to napravili, morali su vrlo suptilno da promene jedan deo kreacije. Ova bića su radila i bila povezana sa aspektom svesnosti zvanim svetlost. Pažljivo su ga čuvali. U raznim vremenima ovi čuvari svetlosti su se sretali, radili zajedno i ponovo se sretali u raznim područjima realnosti. Oni su izgrađivali planove, delili nacrte i odredili vreme kada će taj plan ući u fazu ispunjenja. Izvesni članovi ovog tima svetlosti su osmislili koje bi bile mogućnosti prastvaraoca, šta bi prastvaralac učinio, šta bi ga stimulisalo. Ova bića su shvatila šta sve može biti učinjeno sa svetlošću i njihov plan je bio jako pažljivo sastavljen. Ova bića su bila trenirana nekoliko stotina hiljada godina da izvrše taj plan. Deo tog plana je bio da budu spremni za jedan kosmički potres za koji su znali da će jednog dana doći od prastvaraoca. Sa puno predanosti i priprema stvoren je temelj i trening je počeo. Bilo je mnogo toga da se nauči pre nego što je plan mogao biti pripremljen, jer to je bio jedan jako smeli plan. Namera ovih čuvara svetlosti je bila da donesu svetlost ili znanje u jednu realnost, gde svetlost ili znanje nisu dobrodošli i gde nisu pristajali. Bilo je kao da pokušavate uvući nogu u cipelu koja ima manji broj od vaše stvarne veličine. Ova bića su imala plan da se pripreme za vreme kada će svetlost pristajati. Ova bića ste vi i to vreme je sada. Sve je pažljivo pripremljeno i svako od vas zna o najdubljem delu svog bića da ste došli ovamo sa nekom svrhom. Vi ste došli da počnete odlučujući pokret, da se rešite svega što vas je za vašu realnost vezivalo do sada, svih tankih niti koje su vas kao čelična užad držale zaključane u vašim idejama, o tome ko ste vi i kakva je vaša povezanost sa svemirom. Za one od vas koji su došli da odrade svoj plan, da rade sa svešću svetlosti, vaše vreme je sada. Vaše delovanje otpočinje u ovom trenutku. Sve što treba da napravite je da dozvolite energiji da uđe u vaše telo. Morate početi da vibrirate sa tom energijom i da očistite delove sebe, očistite emocionalne energije koje su zatočene u vašem telu. Kad počnete da istražujete sebe, otkrićete da unutra ima mnogih vas sa kojima možete putovati po unutarnjem nervnom sistemu svesnosti. Otkrićete da je vaše društvo bilo jako pronicljivo, dizajnirano, da vas drži što dalje od ovog najintimnijeg, najnagrađujućeg i najuzbudljivijeg dela sebe. Kao čuvari svetlosti, vi ćete stvoriti opcije za nove realitete i doneti ih masovnoj svesti na planeti. Vi ćete to napraviti tako da prvo to napravite za sebe same, kreirajući jedan unutrašnji mir, meditacijom i unutarnju ljubav, prihvatajući sve ko ste vi i sve što ste u životu napravili i sve što je vama bilo napravljeno u životu. Vi ćete prihvatiti i integrisati te stvari, jer ćete znati da su upravo sve te situacije bile potrebne da vas dovedu do finalnog stupnja usidravanja svetlosti. Ova je drevna priča i ona je pohranjena u vašem telu.
Deo toga što mi zahtevamo od vas je da otvorite ovu arheološku riznicu i postanete unutarnji arheolog. Budite voljni da putujete putevima sećanja ovog života i mnogih drugih života, tako da možete dobiti sliku o svrsi svesnosti. Kad počnete shvatati svrhu vaše vlastite svesnosti i otkrijete puteve koje ste prošli, mnoge maske koje ste nosili i mnoga događanja u kojima ste učestvovali, naučit ćete da prihvatite celovitost svog bića. Kad budete u stanju da prihvatite svoje ponašanje koje nije bilo idealno, kada prihvatite vlastiti seksualni identitet i prihvatite kako ste cenili ili niste cenili život u mnogim vašim životima, u vašem životu će se otvoriti čakra, centar koji se nalazi oko timusa između četvrte i pete čakre. Kroz to mesto će se otvoriti nervni sistem i informacija će početi da teku i kroz to mesto će vaše telo početi da se regeneriše i kreće prema bezuslovnoj ljubavi. Kad prihvatite i istražite sve u čemu ste učestvovali, steći ćete veće razumevanje za ovo što se sada dešava na planeti. Onda ćete vi dozvoliti drugima da od sada uče na za njih najboljoj melodiji, najbolji mogući način. Na zemlji se sada vrte razne haotične melodije i svaka od njih ima svoju svrhu. Svrha je da se ojača sopstvo tako da možete postati kompletno informisani o stvarnosti. Vi odlučujete onda jasno da li kroz stvarnost želite ići putem vaše duše ili putem vaše ličnosti. Originalni plan za Zemlju je bio da Zemlja postane centar za razmenu informacija iz različitih galaksijskih sistema. Originalni planeri nisu digli ruke od tog plana. Oni su bili članovi porodice svetlosti i neki od vas su bili sa originalnim planerima jako prisni. Osjetite to za trenutak. Želimo da probudimo vašu memoriju. Želimo da počnete da razumete veličinu i razmere ovoga što se dešava vašoj vrsti na zemlji, tako da možete delovati sa mudrošću, znanjem i opušteno. Originalni planeri su jako uspešni u smišljanju novih realnosti i novih kurseva realnosti. Kao što smo spomenuli, u svemiru slobodne volje sve je dozvoljeno. Zato što vreme ne postoji izvan obrazaca koji su vama poznati, stvari su ostale prepuštene same sebi. Tako da vama, ljudima, se čini da se već odavno na zemlji nisu desile nikakve uzbudljive kosmičke avanture. Evolucionarno gledajući, i nije bilo tako dugo, ali pošto ste vi opkoljeni zemaljskim vremenskim okvirima, čini se da je prošlo već jako puno vremena. Svetlost daje informaciju, tama zadržava informaciju. Tako da će u buduće za vas biti lakše da razlikujete ko je ko i šta je šta kad se budete kretali izvan trodimenzionalnog prostora. Sve što je potrebno jeste da razlikujete da li je nešto svetlost i da li vam daje informacije ili je tamno, dakle, laže vam se ili vam se ne daju nikakve informacije. Svetlost i tama dolaze od istog izvora, prastvaraoca koji je stvorio mnoge bogove stvaraoce da idu po kreaciji i ostvaruju njegovu volju. Prastvaralac je dao ovim bogovima slobodu da stvaraju svetove, da otkriju kako da formiraju život, kako da postanu odgovorni nadzornici života i kako da postanu roditelji za planete u galaksijskim sistemima koje su stvorili. Učiti kako biti dobar roditelj je konstantan proces koji nikad ne prestaje.
Bogovi stvaraoci su iz sebe samih stvorili sebe i hranili su njihove svetove iz sebe samih. U Egiptu postoji priča o Bogu stvaraocu koji je masturbirao i stvorio svet. Bog je uzeo sebe i napravio male kopije iz samog sebe, tako da je mogao biti u svemu što je stvorio, a ne izvan toga. Od vas se traži da ostvarite pristup sećanju koje je deo bogova stvaralaca. Ko su ti bogovi? Ko su bogovi koji su se borili protiv ovih bogova? Ko su neki od tih bogova koji su došli ovamo i kontrolišu vas? Deo vašeg zadatka je da se setite. Kad se ova bića vrate na zemlju, mnogi od vas će reći: "Oh, da, to su predivni bogovi. Oni su tako veličanstveni, tako fantastični. Pogledaj šta oni sve mogu." Učinit će se kao da su došli da spasu svet. To je trenutak u kojem će biti malo teže da sagledate veću sliku. Izgledat će kao da su došli da spasu i poprave vaš svet, dok su zapravo došli da kreiraju još jedan oblik autoriteta i kontrole. Ljudi će u vezi ovih bića razviti nove obrasce uverenja i izgradit će u sebi sliku o njima. Vodit će se velike kampanje da vam se proda postojanje i priroda ovih bića. Jedan takav program je upravo u toku. Vi niste kao mase na zemlji, jer vi ste članovi porodice svetlosti i znate stvari koje drugi ne znaju. Vi ćete znati stvari koje ostali neće znati. Vi ćete jednostavno znati da ova bića ne dolaze od svetlosti. Jednostavno ćete to znati u dubini vašeg bića. Vama će možda biti zlo od društva koje ovo neće znati. Mnogi ljudi će početi obožavati ta bića jer će im se činiti da se dešava čudo, da se dešava najveći mogući događaj u istoriji sveta. Činit će se kao da su čovečanstvu date nove mogućnosti da dolazi jedno zlatno doba. Onda će doći do velikog iznenađenja i ljudi će shvatiti da je tiranija veća nego ikada pre. Radi se zapravo o tome da svako postane svoj vlastiti gospodar i da se planeta ujedini. Neće svako sudjelovati u tom evolucijskom skoku, jer nisu svi sada u toj vibraciji kojoj je cilj raditi zajedno i harmonično. Ima puno onih koji padnu u ekstazu kada otkriju novi autoritet, jednu novu sliku sveta, novog Boga, bilo šta. Tako da će porodica svetlosti koja se infiltrirala na ovu planetu stvoriti jednu svoju sferu, jednu, tako reći, vlastitu zemlju. Vi svi učite o autoritetu. Ko je šef bića koje su sada ovde? Ko je njihov Bog? Ko je njihov autoritet? Taj autoritet se vraća sada na zemlju. U ovome je lekcija za zemlju. Ova bića koja nisu ni duhovno informisana, niti imaju težnju da uče o duhovnosti, negiraju postojanje duhovnih snaga. Razvili su naučne metode i tehnologije koje totalno ignorišu zakone duhovnosti. Vi možda mislite, budući da poznajete duhovne zakone ili u njih verujete, da će svako jednog dana prihvatiti duhovnost, samo treba da je dovoljno razvijen. To nije tako. Neko može biti vrhunski umetnik u manipulaciji vremena i prostora, a da nema ni trunke duhovnog razumevanja. Važno je da ovo razumete. Doći će biće na ovu planetu i imat će sposobnosti koje će ljudima delovati apsolutno neverovatno. Ali ta bića neće imati osjećaja jer nisu u potrazi za duhovnošću. Naravno da svako biće na zemlji i u celom svemiru ima izbor
da probudi svoju duhovnu suštinu, ali baš svako se ne odlučuje na taj korak. Kao što i na zemlji postoje moćne individue koje nemaju ni najmanju povezanost sa svojim osjećajima, nikakvu emocionalnu ili duhovnu svest, tako postoje i bića u svemiru koje su vrlo moćna, a nemaju ni trunke duhovnosti u sebi. Ova bića su jako moćna. Kad biste ih sreli, osjećali biste se kao David protiv Golijata. Zato je jako važno za vas da naučite kako da promenite svoju stvarnost tako da možete plezati između frekvencija ili izabrati onu stvarnost koju želite da iskusite. Sadašnja frekvencija kontrole na zemlji je: želim da imam nešto što ću da obožavam i čemu ću da se divim. Ova planeta je upravo na putu da kreira nekog ili nešto novo za obožavanje. Upravo to je jedna potencijalna holografska projekcija. Novi bog za obožavanje. Bogovi stvaraoci, reptili, znaju da je njihov stari plan upravo na izmaku i sada namjeravaju stvoriti novi plan, jednu novu diverziju, nov način kako da vam još više uzmu vašu moć. Zbog toga, više nego išta, slušajte sebe. Slušajte unutarnju poruku koja vam dolazi kroz vas i sklopite prijateljstvo s njom. Vi sami morate razotkriti realnost iznutra i tako režirati svoj vlastiti život. To je poklon koji vam je dat u zoni slobodne volje. U zoni slobodne volje, da bi balans između polariteta bio moguć, moraju sve stvari biti dozvoljene, čak i tiranija. U ovoj zoni slobodne volje svako je obdaren sa potencijalom da kreira svoju vlastitu stvarnost. Također je i izbor slobodne volje dozvoliti nekom drugom da kreira našu stvarnost. Većina ljudi na zemlji dozvoljava nekom drugom da im diktira njihovu vlastitu stvarnost. Kroz kontrolu frekvencije vi ste dovedeni do toga da odgovore tražite izvan vas. Kad se novi bogovi pojave, vi ste spremni da ih obožavate. I to tako ide dalje i dalje. Oni koji kontrolišu frekvenciju na ovaj način su izgubljeni u istoj toj stvari, a vi ste njihovo ogledalo. Kad počnete da živite svoj život smelo, na osnovu vašeg unutarnjeg vođstva, sve se menja kompletno. To se sada dešava na mnogim mestima. Kao što misli putuju na zemlji, tako postoje i putevi kojima se misli mogu slati kroz svemir. Mrežna struktura i kreativni kosmički zraci su delovi intergalaksijskog sistema koji šalje ono što vi verujete na druga mesta postojanja. Tako ste i vi danas jedna živa inspiracija drugima, inspiracija koja se šalje u druge sisteme. Na isti način na koji mi vučemo energiju iz drugih sistema u vaš sistem, vi šaljete energiju u druge sisteme i utičete na njih, a da to ne znate. Mi želimo da shvatite vaš uticaj i moć koju imate da utičete na sisteme. Vi čak ni ne znate koliko ste moćni i koliko možete biti opasni. Vi ste na sebe preuzeli neverovatnu količinu ove mutacione energije. Šta ćete učiniti sa time? Na šta ćete je upraviti? Da li volite sebe? Originalni planeri imaju puno više u planu. Oni imaju nameru da promene univerzalnu DNK. Oni žele da čitav svemir orkestrira jednu novu simfoniju svesnosti. Oni ne žele samo da su na zemlji ponovno sve frekvencije pristupačne. Oni žele puno više.
Oni žele da se podigne vibracija čitavom ovom svemiru. Oni to nameravaju postići tako da dođu u ključne zone, tu se infiltriraju i tako postignu simultanu imploziju. Desit će se univerzalno buđenje u tim ključnim centrima, tako da će u jedno određeno vreme celi svemir promeniti frekvenciju. Originalni planeri su se založili za interese prastvaraoca. Prastvaralac uči od svih stvari koje postoje, jer on je u svim stvarima. Kao što vi učite da cenite svoje lekcije koje manifestujete za sebe, prastvaralac ceni čitavu kreaciju. Prastvaralac dozvoljava kreaciji da postoji i uči o svom vlastitom potencijalu posmatrajući ono što je stvorio, kao što mudri roditelji uče od svoje dece. Prastvaralac treba vas da izađete van i da mu donesete najnovije otkrića, tako da on to može da iskusi i razvija se. Prastvaralac koncentriše svoju energiju prema ovoj zoni slobodne volje, jer je u jednom momentu u budućnosti video kuda ovaj eksperiment može dovesti ako se ostavi bez nadzora. Energija bi mogla izmaći kontroli i preuzeti drugu energiju. Postoji velika mogućnost nekoliko stotina ili čak nekoliko hiljada godina diktatorstva u ovom univerzalnom sistemu. Iz jednog mesta u dalekoj budućnosti, ovaj eksperiment je sada preuređen, njegova esencijalna energija se menja i transformiše. Vi ste deo te transformacije. Vi idete u različitim maskama u unutrašnjost sistema i budite se. Ljudski deo u vama određuje ko pripada dobrima, a ko lošima i ko je ko u svemirskoj hijerarhiji. Na ovu temu ima jako puno literature i vi ste sve to pokupili. Bacite sve te ideje, sve do poslednje, uključujući i ono o tome ko smo mi. U nizu sledećih godina, oni koji dođu sa neba možda neće biti članovi porodice svetlosti. Oni će biti ogledalo ljudi. Mi smo vam rekli da je vaša lekcija sada autoritet. Postanite sam svoj autoritet. I prestanite davati drugima da odlučuju umjesto vas, vladama, roditeljima, učiteljima ili bogovima. Vreme je da vi, ljudi, postanete suvereni. Potrebno je da ljudi budu prvo prevareni da bi postali svesni. Mnogi od vas će biti jako frustrirani. Vidjet ćete stvari koje drugi neće vidjeti. Doživjet ćete kolektivno ludilo na ovoj planeti i nećete moći da živite s tim. Vidjet ćete kako se mase ljudi okreću prema jednom lažnom bogu. Vi polako počinjete da osjećate šta bi se moglo dogoditi. Nositi svetlost je strašan zadatak. Jednom, kad je u vašem telu, tu nema kraja. Nema tu onda, dajem otkaz kod tima svetlosti, ne računajte više na mene. Neki od vas možda žele da učine tako nešto, ali kad je svetlost tu, tu je. Želimo da shvatite da ta bića na vašoj planeti i oko vaše planete, koje vi smatrate lošim momcima, koji su sklopili ugovore sa vašim vladama, oni se bore sa istim temama kao i vi. Oni su bića koja vama reflektuju vaše uverenja i vaše drame. Oni su optuženi za odvratno ponašanje, kao na primjer otmice i eksperimenti na ljudima i životinjama, koje je izazvalo užas kod organizacija koje proučavaju UFO-e. Ta bića su na kraju krajeva samo ogledalo da vam pokažu vaš vlastiti svet, sa čim se vi mirite i na šta pristajete bez pogovora
i šta dozvoljavate da vaše vođe na celom svetu rade? Kako je vaše prepuštanje vladama i medijima i kako je način na koji ste vi od vaše vlade i medija korišćeni drugačiji od načina na koji vas vanzemaljci iskorišćavaju? Vanzemaljci koji dolaze ovamo ne rade ništa drugo od onog što vaša vlastita vrsta isto ne radi. Mase dozvoljavaju njihovim vođama da rade šta god požele u njihovo ime, jer mase ne ustaju i kažu: "Hej, ja se ne slažem s tim." Na zemlji vlada jako puno pasivnosti. Svest koja vlada na zemlji je: "Ti to uradi za mene. Ne želim biti odgovoran. Ti budi moj predstavnik u vladi. Ti budi moj učitelj. Ti budi moj šef. Neka mi neko kaže šta da radim." Vanzemaljci vam ovo sve samo pokazuju kao u ogledalu. Sjećate se filma i serije V koji su bili prikazivani na televiziji. Ovaj film, serija, vam može dati ideju o tome kakva su bića koja će doći iz svemira. Neki ljudi će zaista obožavati ova bića i misliće da su oni apsolutno moćni. Mi vam kažemo da će se ovaj scenario pokazati kao tačan. U toku je stapanje ljudske svesti sa vanzemaljskim prisustvom na ovoj planeti. Upravo ubrzano raste marketing za to. Mnogi od vas koji su se informisali i koji koriste kritički razum će biti šokirani glupim načinom na koji će ostatak čovečanstva idealistično obožavati ova bića koji će se predstaviti kao vaši kreatori, iako nemaju tela koja liče na vas. Biće tehnološki razvijeni i moći će da rade razne stvari. Možda će izlečiti ili pomoći da se izleče neke bolesti kojima su sami pre toga pridoneli, tako što su naučili vaše naučnike da vode rat bakteriološkim i biohemijskim sredstvima. Vama će se to gaditi jer vam to s novim bogovima neće odgovarati i povući ćete se. Razumete li da bi vaši novi bogovi mogli biti gušteri? Mislite da je to malo smešno? Samo se držite čvrsto za vaše stolice jer nemate pojma šta dolazi. Da smo vam rekli sve o tome šta će doći, vi biste se spakovali i otišli još odavno. Ima i onih koji su dvostruki agenti, zaposleni su kod oba tima. Želimo prodrmati vaše uverenja i želimo rastegnuti i omekšati vaš identitet, jer mi vas pripremamo za nešto. Ako ste pripremljeni, moći ćete da se nosite sa najezdom događaja koji bi vas inače skršili. Ok, dragi ljudi. Pred vama je jedna avantura i samo vi možete proći kroz to. Nefizički svetovi vas konstantno podržavaju i članovi porodice svetlosti su uvek pored vas. Ali na kraju krajeva na vama je da uzmete stvari u svoje ruke, da ovladate informacijama koje smo vam mi dali i da ih usidrite na ovoj planeti. Kad počnete da živite ono što vas mi učimo, kad počnete verovati vašem identitetu, tome da ovaj plan ima smisla, da ste vi deo plana, otkrićete da ste sposobni čak i u vreme najvećih kriza da prkosite zakonima čovečanstva. Bogovi stvaraoci imaju svoje vlastite stvaraoce kojima teže u svojoj evoluciji. Skok u svesnosti između bogova stvaralaca i njihovih bogova se desio u kontekstu manipulisanja svetova i svemira, ne nužno u kontekstu manipulacije vrsta.
vi kao vrsta ste manipulisani u velikom broju realiteta. Vaš je zadatak da otkrijete u koliko realiteta istovremeno postojite. Biće koje vas manipulišu moraju otkriti, to jest, njihov zadatak je da otkriju u koliko svetova oni manipulišu realnostima. Bogovi stvaraoci žongliraju realnostima, ali ko žonglira njihovim realnostima i ko ih postavlja u sve ove svetove? Sve ovo se može osjetiti. Dozvolite vašim moždanim ćelijama da se pokrenu bez da se vaš racionalni, svesni razum odmah uključi u želji da sve definiše do zadnjeg detalja. Ovo iskustvo počinje tako da prvo u sebi razvijete osjećaj i onda jednog dana, u jednom trenu, jednog popodneva imate možda jedan preplavljujući osjećaj spoznaje i sažetak hiljada stranica oživljava u 5 sekundi božanstvene ekstaze.